Imamo jedno iznenađenje. Jel može? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy smotani, gledaj sad smotani voditelj kad se ušljiska na kraju, a sve prime... Evo ga. Nema veze, bit će kao da sam ja oduvala. Evo ga, evo ga, evo ga. Srećan rođendan, dođe ti. Hvala. Može na plac, može, Griša, da ti kažem, ja znam da je tebi ruka sama krenula da, da ovde aplauzom nagradiš našu gošću. Srećan rođendan. Ja, pa hvala. Ja... Da, da, neću te pitan koliko godina, vada bi i mogo. Ti si jako mlada. 27. 27. Neću da ti kažem. Da ti kažem, pa ti si tinejdžerka. Tinejdžerka. Jesi dobro? Imam još 3 godine da se vadim na to tinejdžerka, jel? Da ti kažem, do 40 neke što se mene tiče, a ti kako hoćeš. Znaš šta, tražili su mi u banci da zatvorim ovaj omladinski račun, tako da... Već su počeli da me, evo, suza mi je krenula. Teško ti, teško ti. Da. Dobro, reći mi si dobro? Dobro sam. Dobro sam. Šta će danas se da odradiš, uradi si nešto isplanirala ili će obaveze nakon potpuno da te... Znaš da ništa nisam planirala. Prvo sam mislila da ću snimati, pa kao ajde neću snimati. Na kraju sam došla kod tebe, potpuno neplanski. Tako da uživaću. Uživaćeš. Ja se nadam da će ovaj trenutak da se podvede pod uživanje. Ovo jeste uživanje. Dobro. Gledaj, krenula va nova igra sudbine. Nova, kažem, nova sezona. I moram ti kažem neko lično iskustvo sa tom serijom. Ti si ušla još u onom periodu pre nego što se ona završila. Ovaj period kad se nastavila, pa do kraja sezone, nešto tu, ni tamo, ni tamo. Meni lično kao gledavacu je to bilo onako. Iako je bilo gledano, ali sad ovo od kad ste počeli. Pa to udara na sve strane, sve se dešava punom barom, tako da mislim da se ponovo vratila na pravi kolosek. Znaš šta, generalno pred kraj ove prethodne sezone je najavljeno da ćemo mi snimati to još koliko, 1500 epizoda. Mislim, proslavili smo 500. epizodu, posle toga je bilo najavljeno još 1500 epizoda, ne po sezoni, ali kao do kraja, tako da... Mi imamo svo vreme ovog sveta da napravimo sve zaplete ovog sveta. Žarko će to majstralno da uradi. Vidiš da je već zapleo sve što je mogao. Ali samim tim će i ti rasplati morati da se čekaju malo duže. Dobro, ali da ti kažem nešto, mi smo navikli od igre sudbine. Sad se zamrsi, sutra već rešili. I to je nekako bila situacija koja... I znaš zašto te to pitam? I prvo da ti kažem odmah. Juče sam i proverio gledano serije. Prvo mesto zakucano. Na čelu svih emisija koje se emituju u dnevnom programu svih televizija, Igra sudbine ponovo je lider. Pa mislim da je publika stvarno ostala verna, ali toliko koliko je publika ostala verna seriji, mislim da smo i mi ostali verni publici, pogotovo ova standardna stara ekipa. I mislim da nekako zbog njih se svi trude da održe taj neki nivo koji se očekuje. Da. E, čekaj da te pitam sad. Od tebe se sad očekuje. Ili imaš utisak? I nije, gledaj, što se mene tiče, moj utisak je da vas ima 100. Ja ne znam koliko tamo ima glumaca. I kad mi kaže Žarko, sam piše kad on stigne, kako to, kako se dešava to? Ne znam, danonoćno, nemam pojma. Ja stvarno ne znam kad Žarko spava uopšte. Možda i ne spava, to jest imamo neku informaciju da baš slabo spava, što je potpuno logično, jer treba postići taj tempo koji je jako, jako brz, a mi još i također brzo i snimamo. Ali tako je, šta da radimo, snalazimo se. Dobro, jel imate neke procene koga gledalci više vole, koga gledalci manje vole? I mislim da je to bitno, ja mislim da je to bitno. Jer baš taj deo sezone kad su ubačeni novi, kad je bilo puno ljudi, kad nije niko dobio primat, kad su stari izgubljeni na novine, se nekako bilo zbunjeno. Sad kada je opet svako dobio svoje mesto i meru, mislim da je ponovo serija na pravom koloseku. Jel se procenjuje koga gledalci više vole kad se daje primat u epizodi? Pa ja ne znam da li to Žarko. Mislim da Žarko obraća pažnju i na to. Naravno, mislim da su večiti favoriti prosto Ada Kanački kao jedan stub čitave priče, ali tu su naravno Olja i Luka kao par koji, odnosno par koji nekako opstaje kroz sve ove sezone. I ajde sad, nemoj da budeš skromna.
Pa ne mogu, pa kako? Gle, kako se namesti glas. Ajde sad, nemoj da budeš skromna. Ajde sad, pa ne smem ništa, kako ću. Pa onda da i ti, Luka, ta priča je nekako zaokupila sve. Jeste privukla pažnju, da. Da, da. I ja sad govorim u svoje ime, volim kako Žarko raspisuje tu priču, volim zaplete koji mi se... Pa kako voliš Luka pati, čoveče, ono udara glavom o zid. Čekajte, molim vas, da li zvrk ne pati? Da li zvrk ne pati? Pa ti si rekla lepo raspisuje tu priču. Pa lepo, na jedan veoma suptilan način on to zaplete i to će na još suptilniji i lepši način da krenem da se raspiče. Klot frket, klot frket, klot frket, dobro. Ako te neko pita, a ne smiješ da kažeš, mi znamo da će to da bude happy end, tako smo navikli od igre sudbine. Jel ti prija da radiš s ovim kolegama koji radiš? Kaže, nema glumačkog posla da nije partner tu taj. Ja stvarno uživam i stvarno mislim da me prati ta sreća, pričam o tome non stop, ali stvarno me prati sreća da radim sa divnim ljudima. A to je najbitnije. I najbitnije mi je čak i van posla, to jest i ovo je deo mog posla, i tu me prati sreća da dođem kod dobrih ljudi, da postavim dobrim emisijama. Kod voditelja koji zbog oca ti u nadene ime prošli put Danijela. Kako si Danijela? Dobro, Danijela, kažem, bože, ti je... Odlično, Danijela, šta fali. Dobro, tato znam iz vojske, to moram da napomenem, i tata je teniski trener. Tako je. Tako, ne znam da li nas sad gleda, Danijel Lupčev. Ne znam da li. Dobro, jesi ti, jel imaš neke veze ti sa tenisom? Jel pokušao nešto? Imam ja veze sa tenisom, ja sam se tenisom profesionalno bavila do svoje 16. godine. Igrala turnire, svašta nešto. Kažu ljudi, bila talentovana. Šta ti bi, majke, ti da odeš u glumice posle tenisa? Ne, to sam ja uvek htela. To sam ja uvek htela. Jedno vreme jesam mislila da će tenis biti taj poziv. Ali da vam kažem nešto, ja sam povukla na mamu i nemam taj pobednički, taj surovi pobednički duh kao tata, a to je da pobedim i kad igram sa detetom od 2 godine. Znači, tata ne pušta da budeš bolje teniser kod njega. Ne. Mora onda bude bolje. Naravno. Je li tako? To ti je ono, malo se grudvali, ja pobjedio. To ti je to. I ne može drugačije. Dobro. A kad si odustala? I samo da te pitam, gledaj to, ogromne su pare u tenisu. Tako nekako... A nekako se čini da u ženskom tenisu malo truda, više upornosti, jako brzo stižeš do prvog mjesta, iako, neću da sporim, jednako je teško kao u muškom. Ja sad moram da kažem nešto, streljat će me neko zbog ovoga, ali ja sam se bavila ženskim tenisom i ženski tenis je značajno u isto vreme dinamičniji, ali i dosadniji od muškog tenisa. On je nekako, dosledni su ti koji opstaju i tu su, a kod žena je to, nikad se ne zna. Uvek može da se promeni iz dana u dan situacija koja se dešava na listi. I meni je uvijek bilo dosadno da gledam ženske mečeve. Ja sam... O, ja volim Jelenu Janković, pogotovo kad ovako duva u prste pa napraviš pagu. Ne, ne, nemoj, molim te to. Da li smo se mi nervirali smo se, da li smo gledali smo, da li smo se navijali smo i tekako. Ajde, dobro, reci mi sad onda iz tog ugla, to je nekako bilo i porodično praćeno 100%. Odlazak Serene, odlazak Federera, taj emotivni govor. Ja sam... dušu isplakala. Mislim, ja sam potpuno fan Rodžera Federera. Serena kao Serena, Serena je ikona. Dajte mi krupni kadar na ovu moju gošću, molim vas, nemojte da trošimo vreme, da slikamo i mene i nju. Serena je ikona stvarno ženskog tenisa, u svakom smislu te reči, i mislim da je jedna od retkih koja je bila upravo ovo što sam rekla malo čas, dosledna. Konstantna, dosledna i jaka, nemojte. Jaka, naravno, to se uopšte ne spori. A Federer je neko ko je zaista umetnik u tom sportu. Kažu najelegantniji, princ belog sporta. Bez obzira što najviše volimo Noleta i nema niko ko Nole, ali ima nešto i od ovoga što je bilo, što ima nešto, ima sve. Mi to sad pričamo o ljubavi, znači Noleta volimo najviše na svetu i Nole ruši apsolutno sve granice koje su postavljene, ali realno Federer je neko ko je umetnik ovog zanata, sporta, i to je nešto što se jako poštuje i mislim da ne može, ne postoji ni jedan tenisar koji će da kaže sad kao, eto, ne valja Federeru ovo ili ono. Jasno, dobro. Često mi obećaš i kad se vidimo u teretani i ovako kad se srećemo, kaže, jednom ću ti reći zašto sam se ofarbala.
jer smo ju upoznali kao Blond Ambition, čistu plavušu, onako, a onda je ta kosa otišla... A bila je i tamnija od ovoga? Bila je tamnija od ovoga, ovo je sad sunce odradilo svoje, ja sam rekla neću više da se farbam, bar za sada, ali da, morala sam da promenim boju kose zbog projekta koji je usledio u martu ove godine. U pitanju je strani projekat. Da ti kažem, sve što iščitavam su samo strani projekti. Su neki strani filmovi, strane serije, strane... Mi smo razbili Igrom sudbine, najgledanija serija. Tako mora se dalje ići. Ikada, pa da, naravno. Dobro, jasno. I kaže, onda ne zna se takmiči. Pa ja znam, ali na svoj način. To. Novosadski fino. Da, desio se jedan od među prvim presedanima, a to je da neko sa ovih prostora igra jednu od glavnih uloga u američkoj TV seriji. Naravno, Đurička ne izostavljam sada o Stranger Things, on je napravio veliki boom. Ali, pored toga, Pavle Jerinić i ja smo dobili jednu od glavnih uloga u toj američkoj seriji. Kao za? Ark. Čekaj da ostavljamo. Hvala Bogu. Dobro. Putujemo u svemir i ja mogu da kažem da sam... evo, ovako, kroz glumački zanat, prva Srpkinja u svemiru. Ja nisam ni sumnjao kad sam te vidio, odmah sam znao da ćeš ti nešto prva da uradiš. Reci mi, gde možemo da vidimo? Kad, kako, šta? Gde možemo da vidimo? To je kod njih uvek dugačak proces, te montaže i postprodukcije. A završeno snimanje? Završeno je snimanje. Da, ja sam završila snimanje. Završili smo Igru sudbine krajem juna. Ja sam još mesec dana radila na Arku. Završili smo 28. jula. Premijere su najavljene od 2023. godine. Čekat ćemo. Da. Da. I doći ću, znaš šta, kad objave taj zvanični datum ovde premijere kod nas, doći ću... Dolazim ovde kod nas. Dolazim da najavim. Mislim da će biti mnogo dobro. Mi smo se ludo zabavili toliko koliko je bilo naporno, a bilo je jako naporno, toliko je isto bilo i zabavno. Da. E, i samo nešto da te pitam. Je li to znak da možda ta karijera ode i tamo? Pa znaš šta, ja bih najviše voljela da odem, pa da se vratim, pa da budem i tamo i ovde. Ja volim da zujim i ne drži me mesto. Pa, nisi ti zvrk za džabe. Mislim da je Žarko prepozna što je treba da prepozna. Gde si bila ove godine, osim što si radila? Si bila negde na moru? E, imala sam samo dve nedelje odmora, samo dve nedelje. Kao neko plače za dve nedelje odmora. Dobro. Šalila sam se. Bila sam dve nedelje na Kritu. Po? I bila je magično. Ko nije za sebe, nije ni za druge. Dalje neću ništa te pitan. Kad kažeš bilo je magično, apsolutno mislim da sve komponente moraju da postoje da bi nešto bilo magično. Tako je. Tako treba i da ostane. Samo nam reci, hoće Luka da shvati da mu je život magičan u što skorijim epizodama koje nam dolaze? Luka je veoma pametan momak, samo mu treba vremena... Znači, ipak je tako, možda muškarci misle da su glava, ali žene su vrat. I one okreću to kako one žele. Dobro. Hvala ti puno što si bila danas sa nama. Hvala ti što si me pozvao danas. Srećan ti rođendan. Želim ti da i od ovog do onog sledećeg rođendana bude... Pa farbaj se u koju god hoćeš, boji po jedna serija za svako farbanje i nije to neka pretjerana žrtva. Pa i to nam je postalo što sad transformacije... Da te gledamo svako večer i da i zbog tebe ova serija bude što gledanja, molim te, ovo ponesi sa sobom i... Može još jednom happy birthday to you dok ispraćamo našu i onda idemo na reklamu. Ovo je toliko slatko. Happy birthday to you, happy birthday to you.